Od ljubavnih jada Budimira Trajkovića preko sredovečnog Siniše Pantića koji je večito u privremenom statusu. Ima i posao i ljubav i stan na određeno vreme. Do samohrane majke kojoj nije lako sa decom i inspektora Boška Simića kome nije lako sa bivšim ženama. Scenarista Predrag Perišić stvorio je čitav univerzum iskrenih i toplih univerzalnih ljudskih priča. A ono što čini posebnu zavodljivost u njegovim serijama i filmovima je to što možemo da se prepoznamo u svim njegovim junacima i slatko se nasmejemo njihovim svakodnevnim teškoćama u životu koje ih nikada ne slome, jer oni, uprkos svemu, vole život. Ćao, Vuki, vidimo se. Zovem se Budimir Trajković i stanujem na 22. spratu i idem u drugi, u treći razred i... Zašto niste pozvali miliciju? Zvali smo. Koga? Pa tebe smo zvali. Druže inspektore, otkud vi ovde? Lani smo veli ova stilska vjenčanja, ja sam je to tako pomalo recitirao i eto... Drug inspektor je policajac! Vidio, gledao, vidio. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Moram Valtera da putim. Ajde, da se zamlačuješ. Mogu se da putiš ovog Nemca, vidi. Evo. Da putiš u nas. Tu se ovaj prostor ovde vaš pristani mi se baš ne sviđa mnogo. Koja strana? Gospodine Perišiću, u kakvom sećanju vam je 69. godina kada ste iz Pariza, gde ste bili na specijalizaciji, došli u televiziju Beograd? U to doba kad sam ja došao na televiziju, televizija je bila nov mediju i ona je bila velik izazov za nas autore. Mi smo bili tada mladi autori i nas je televizija jako privlačila. Ja sam jedan od prvih generacija školovanih dramaturga koji su došli na televiziju. U mojoj klasi je već bilo istaknutih autora, starih od mene naravno, koji su se bavili u to vreme već filmom i pozorištem, kao na primjer Miodrag Ilić, Filip David, Slobodan Stojanović. Međutim, oni su bili privučeni televizijom i mesto da se okrenu prema pozorištu, oni su se pre svega okrenuli prema televiziji. Ali zašto? Vrlo je jednostavno pitanje, jednostavan odgovor. Prvo, u to vreme televizija je bila autorska televizija. Televizija nije bila industrija u to vreme. Veliki filmski autori su radili za televiziju. Rossellini je na kraju svog života isključio radio za televiziju. Bergman je snimao scene iz porodičnog života za televiziju. Hitchcock je snimao seriju Hitchcock vam predstavlja. Kod nas su veliki reditelj kao Žika Pavlović, on je radio seriju Pesma po romanu Oskara Davića, Saša Petrović, Seobe, po Cenjanskom i tako dalje. U to vreme za televiziju su pisali vrhunski naši pisci, kao što je Kiš, kao što je Pavić, kao što je Pekić, Mirko Kovač, Arsen Diklić i tako dalje. I s te strane televizija je bila autorska i mi smo to doživljavali. Zaista smo i u to vreme doživljavali televiziju kao jednu vrstu čuda. Ja mislim da to bilo zlatno, inače zlatno doba televizije. I mi smo zaista verovali da će televizija da promeni u nekoj budućnosti sveta. U čemu je vaš problem? Mi smo odlučili da 10. maja otvorimo svečano disko klub Maksimetar u Staroj Pazovi, pa bi tebe, Dragane, pozvali da budeš prvi predsednik i počasni predsednik. Ja se zahvaljujem i prihvatam i kao predsednik odmah predlažem Sašu za blagajnika ili sekretara ili tako nešto. Ako se bude trudio, možda će postati i potpredsednik. Dakle, u sledećoj emisiji gledat ćete reportažu snimljenu prvi put u Jugoslaviji otvaranja disko kluba prvi put u Jugoslaviji i čitavoj srednjoj Evropi. Disko klub Maksimetar. U to vreme bujala je kreativnost. Bile su divne emisije, serijski program,
bio je prodor do duše i stranog utica. Jugoslavija je bila otvorena zemlja, Beograd je bio otvoren za sve uticaje. To se videlo uopšte u kulturnom životu i u pozorištu i na koncertnim dvoranama, u likovnim galerijama. Gde god ste se okrenuli, vi ste imali kreativnost, interesantne pojave, jedan zaista živ, bujan kulturni život. Tako i televizija živela isto. Tu su bile divne emisije koje su bile posvećene mladima kao Obraz uz obraz, pa onda te emisije koje su dovele modernu muziku, rock na male ekrane, koje su bile gotovo kultne. Ja ne znam da se više ikada tako nešto desilo, da toliko mladih ljudi hrli da dođe, da učestvuje, da gleda. Sedamdesetih godina počinje novo razdoblje za televiziju Beograd. Tada počinje emitovanje emisija Maksimetar od glave do pete, show program Obraz uz obraz. Šta je karakterisalo ove programe? Pa, njihova glavna karakteristika je ta što je televizija Beograd, sjetiće se naši gledalci, upravo prešla iz takozvane eksperimentalne faze u puni televizijski program, u programsku šemu koja je zahtevala sve žanrove da se polako razvijaju. Ono što je bilo vrlo srećno u toj okolnosti jeste što se u tom trenutku pojavila istovremeno i jedna mlada generacija televizijskih stvaralaca koji su otkrili televiziju kao mediju u kome oni mogu da kažu ono što su naučili. Znači, jedna generacija koja je stasala na Fakultetu dramskih umetnosti tadašnjoj akademiji. Ona je upravo tada ušla na televiziju. A treća dobra okolnost je bila ta što u toj eksperimentalnoj fazi televizije, kada je Lola Đukić u stvari postavljao televiziju u istom ovom studiju u kome se mi danas nalazimo, zavladala je jedna, da kažemo, filozofija autorske televizije, što sa današnje tačke gledišta izgleda skoro malo i apsurdno. Ali televizija Beograd je postavljena na autorskom principu do te mere da je čak i dnevnik rađen autorski. Istovremeno počelo je uvođenje televizijskog programa u boji. Od tada je televizija bila crno-bela, ali to je upravo taj prelazak iz jednog agregatnog stanja u drugo i samim tim jednom novom estetikom, komuniciranjem sa publikom, sa jednim novim dijapazonom izraza. A na sve to ide i ta nova generacija glumaca koja je možda oličena upravo u Gagi i Mileni koji su tad bili mladi, tako, svako na svoj način izuzetno šarmantan, ali na prvi pogled ne spojiv. Tako da mogli bi da pričamo o tome jako dugo, a opet s neke treće strane, Jugoslavija je u tom trenutku bila jako otvorena prema svetu. Namerno, strateški. Tako da Maksimetar bio direktno odraz jedne mlade, progresivne, hipi socijalističko-komunističke kombinacije. To je bilo opet nešto neverovatno. To je bilo prosto jedna eksplozija te mladalačke energije i kreativnosti i to je bila neodoljiva serija suštinski. Crno-bela još uvek. Dragi moji drugari, ponovo smo svi zajedno. Svako je na svom mestu, znači sve je u redu. Samo mi nešto ova stolica krca, Ljiljana Petrović i kompozicija Kralj srca. Ako pleniš srce svako čim poželiš to, odeći... Vi ste scenarista tada veoma popularne emisije Maksimetar, koja je donela mnogo novina u ono vreme. Kako je nastala ova emisija? Ja sam studirao u Francuskoj. Ja sam 69. došao sa studija iz Francuske u Beograd. Potpuno opijen studentskim nemirima koji su to vreme harali Evropu. Ja sam donao taj žar pobune koje vlada u Parizu. Ja sam gledao Sorbonu koja gori, gledao sam razbijene izloge po Champs-Élysées i tako dalje. I kao mladi autor došao sam na televiziju pun entuzijazma i želje za nekim promenama. Ja sam teo nešto da menjam, ali nisam tačno znao šta treba da se promeni. Ali sam imao veliku želju da nešto promenim. Sticajem okolnosti, u to vreme televizija pripremala emisiju za mlade. Ja sam se to uključio. Tadašnji urednik zabavnog programa Miodrag Marinković
je imao fantastičnu hrabrost, znate, da jednom mladom početniku, ja sam tad bio potpuno i početnik, da kreira jednu emisiju za mlade. I ono što je bilo, što je bilo potpuno specifično tu emisiju, mi smo tu emisiju radili direktno iz studija. Sad zamislite studio koji je prepun mladog sveta, to je bilo stotinak mladih u studiju, orkestar i sve, i hrabrost tog urednika da da mladim ljudima priliku da se iskažu. I Maksimetar je, kako kažem, bio, on je jedno mesečno semi, to je gledala cijela Jugoslavija, i to je bilo prosto jedna eksplozija tog mladalačkog zanosa i poleta. Naravno, pitanje voditelja se nije postavljalo uopšte. Mi smo znali da je Dragan Nikolić naš James Dean. Znate, jedno mesečno Maksimetar je bio država mladih. Saška je dobila 90 maksova. Vi ste i scenarista šou programa Obraz uz obraz. Kako je rađena ova emisija? Pa to je bilo zanimljivo kad se završilo emitovanje Maksimetra. Prosto došli smo ideju da napravimo jedan Maksimetar za odrasle. To je, hteli smo da napravimo jedan veliki šou program namenjen odraslim. I naravno, opet je Dragan Nikolić bio čovjek oko koga se sve to vrtalo. I mi smo razmišljali ko bi sad uz Dragana mogao tu još da vodi emisiju. I Dragan je predložio da to bude Seka Sabljić. Ja sam pozvao Seku Sabljić na razgovor. Ona je došla kod mene i rekla: čujte, imate Dragana Nikolića koji ne zna ni da peva ni da igra. Ja također ne znam ni da pevam ni da igram. I kaže, imat ćete dva voditelja koji ne znaju ni da pevaju ni da igraju. Zamislite, kaže, budućku emisiju da ni jedno ni drugo ne znaju ni da pevamo ni da igram. Sve bi to oni sami znali. Da znate da to oni sve sami mogu, samo što nisu dobili pravu šansu. I da pevaju? Da pevaju. Naravno, negde. Da, Olivera nam niče. Pa da, pa svi pjevaju. I Draga Nikolić pjeva. I onda smo u razmišljanju, tražeći prosto partnerku za Dragana, došli ideju da to bude Milena Dravić. Dragan u početku nije bio baš naročito zadovoljan da to bude Milena. Obraz uz obraz je jedna vrsta apoteoze ljubavi. Vi prosto vidite dvoje mladih ljudi koji su zaljubljeni jedno i drugo i prosto ta njihova zaljubljenost se prenosi i na gledalište. Dragan je uvek tu bio u drugom planu, Milena uvek bila u prvom planu, ali on je uvek bio tu da pomogne, da se nađe i tako dalje, a Milena je bila u tome svemu dominantna sa svim svojim kvalitetima koje naravno ima. Naravno, ne treba zaboraviti da tu cijela ekipa koja radila u to vreme, da je to bila vrhunska scenarijska ekipa, proto bio Gordan Mihić, bio Ljubar Šumović, bio je na početku Duško Radović i tako dalje, da Šotra dao jednu vrhunsku režijsku interpretaciju svega toga, i to su u stvari bili elementi koji su učinili tu emisiju toliko popularnu. Dragane, prešaltuj se na Šekspire, znači drugačije ne možemo sami. Ne možemo, mi to moramo tako... Biti ili ne biti, to je pitanje. To kako me vređa iznad duše, kad čujem kakvog pleća to klipana, kako u dronjke razdire strast. Takvog i mangupa mogao da išibam, vere mi. Jer svaka takva pretjera... Jer tako svaka pretjerana sva... Bože, što mi je da... Jer svaka takva malo... Moram još malo da treniram. Moram još malo trenirati, pa će biti bolje. Malo moram da treniram. A moram još malo. Tih godina Televizija Beograd dobija jedan novi vizuelni identitet, ali moramo reći i zahvaljujući tome što su tada radili urednici koji su mogli da prepoznaju kreativnost i senzibilitet autora o kojima ste upravo govorili. Jedan od njih je bio i gospodin Predrag Perišić. Da, u tom serijskom smislu jeste. Međutim, Perišić je bio prvi urednik s kojim sam ja faktički sarađivao na televiziji Beograd. Tako se podesilo. I on je bio jedan od tih mladih lavova koji jedno vreme proveo u Francuskoj, koji je sticao i ovde kod nas obrazovanje i koji je zaista od početka shvatao tu različitost televizije u odnosu na druge izražene medije i imao je tu inteligenciju da tu posebnost televizije na sebi svojstven način nekako istakne tim nekim gospodstvenim pristupom humoru, ako tako mogu da kažem, koji on nosio sa sobom. Ali ono što je Perišić jako dobro uočio kao urednik, on je uočio da je televizija jedan kolektivni kreativni proces. Iako smo malo pre pričali o autorskom. I on je znao autore kao urednik za sastavi i da
iz svakog autora dobije ono što taj autor u tom trenutku može najbolje i da pruži. Mi smo uspeli da se u tim 80. godinama potpuno sklopimo sa tom evropskom pričom i sa tim evropskim jezikom i da na taj način radimo. To je publika prihvatila, zato što smo mi imali i glumce. I tu je Perišić opet bio vrlo, vrlo tanani urednik. On je znao i koje glumce da predloži, koje tekstove njima da plasira u toj seriji. Tako da je tu bio zaista jedan fascinantan niz glumaca koji su se pojavljivali u takozvanim cameo ulogama. Ali jako, jako upečatljivo. Tako da je to bio jedan zanimljiv miks. Onda smo mi uveli, zajedno sa Dejanom Patakovićem, uveli smo jedan format mini serije unutar serije. Tako smo u jednoj epizodi imali, recimo, pet epizoda neke mini, da kažemo, možda to čak nije bila satira, ali je bio jedan komičan mali mini žanr sa nizom glumaca koji su tu dolazili cele Jugoslavije i gostovali u tim malim igranim delovima. Tako da je to takođe bio jedan, da kažemo, sintetički format, kako se danas govori, televizije, koji je kao prvi put takav viđen na televiziji Beograd i zato je privukao pažnju. Dragi gledalci i dragi gosti, dobroveče. Tema našeg razgovora ovoga puta je fudbal i sve ono što ide oko fudbala. Znači milijarde kafići, odlazak u Meksiko na svetsko prvenstvo, tuneli, savezni kapiteni i tako dalje. U našem studiju su Milka Planinc, predsednik Saveznog izvršnog veća, zatim Margaret Thatcher, britanski premijer, Lepa Brena, estradni umetnik, Bane Vukašinović, TV čovek, NN, prosječan Jugosloven i naravno na stadionu je Miloš Milutinović i jedna naša kamera. Da pređemo odmah na prvo pitanje. Da li možemo reći da je gospodin Perišić jedan od onih urednika koji su započinjali stvaranje jedne nove epohe televizije Beograd? Gospodin Predrag Perišić je slaba tačka u mom životu. Znam ga ukupno preko 50 godina, ne mora bi tačno da izračunam. Mi smo bili na klasi dramaturgije kod profesora Kulundžića zajedno. Perišić je već onda, kao najmlađi među nama, pokazivao i ambiciju, i radoznalost, i vrednoću. I imao je jedan neodoljivi šarm dobrog čoveka, dobrog prijatelja. I ja ga kao takvog od celog života i volim i nosim. I mogu vam reći da je on doneo u televiziju Beograd ambiciju. Doneo je svoj šarm, doneo je lucidnost, kreativnost i naročito svojim serijama koje je autorski ostvario. Kakav je on bio kao urednik? Vrlo prijemčiv za dobre ideje, vrlo dobar sagovornik koji bi volio da sasluša ideju i da da svoje ideje i primedbe. Vrlo tolerantan, nikada nas nije sputavao, ja bar to nikada nisam osetio. Možda mu nisam ni dao priliku za tako nešto. Mislim da je dovoljno, prvo, on je vrlo obrazovan, on je inteligentan, on je svestran. On je kao pisac, ima jedan veoma razuđen opus, kao što znate. Takav je bio i kao urednik. Mogao je da primi i da čuje i suprotno mišljenje i da bude vrlo tolerantan. Dakle, bio je jedan modern, apsolutno modern čovek koji je znao vrlo dobro da radi svoj posao. Ja zaista nemam reči. Jel, crna Natalija, potrebno je dete što pre odvesti psihologu. Ne, pa stvarno, Boško, s tobom izvesno nešto nije u redu. Čim su oni tebe otpustili sa mesta načelnika odeljenja, pa tako? Jel ti shvataš da dete protestuje? A meni je jasno protiv čega dete protestuje. Hajde objasniti mi, pošto sve znate, protiv čega to dete protestuje? Pa protiv tvog postupanja sa njim. Naravno. Ti se ponašaš prema njemu kao da je malo dete, a on sebe smatra odraslom osobom. Boško, mislim da bi najbolje bilo da odvedeš dete kod nekog školskog psihologa. Ne, još bolje. Da odete zajedno kod nekog dobrog psihologa. Možda je problem u detetu, možda i u tebi, Boško. Tačno, Vera je u pravu. I još sutra ću te zakazati kod doktora Mešterovića. Možda bi trebalo svi zajedno da odemo kod psihologa. 90. godina napisali ste seriju Policajac sa Petlovog brda, koja je sa velikim uspehom prikazivana na našoj televiziji i danas se reprizira. Kako ste je pisali? Da li ste imali neke uzore? Pa ja sam i u svojim filmovima i u svojim televizijskim serijama prosto imao neko opredeljenje ka toj porodičnoj komediji, prosto želeći da malo taj surovi život koji živimo u svakodnevnici, bar na ekranu, prikaže u malo lepšem svetlu.
glavni junak, znači te serije ima 4 žene i 4. Jesi. I 4 deteta, dosta. Samo nećeš da priznaš. Ako dosta nerealno, osim u komediji. Ali pošto je glavni junak tako kako je koncipiran, jedna humana i topla ličnost, a ja sam puno radio sa Ljubišom Samardžićem i zaista sam taj tekst pravio prosto prema njemu kao glumcu. Jer on je prosto imao taj kvalitet da iskažete svoje emocije i da tom svojom nekako toplinom, humanošću rešava razne situacije životne u kojima se nalazi. Hvala. Izvinjavam se, gospodine, ali vaučer glasi na gospođu Radmilu Mišić. Mora da je neka greška. Nije greška, to je moja žena. U stvari, to je moja bivša žena. Ona je trebala da dovede decu, međutim, njeni štrajkuju tamo u preduzeću. A kakve to veze ima? Jeste, to je naša mama. Mama, Tanja. To je Tanjina i Sonjina mama, David je dete iz trećeg, ja iz prvog. Ovo su sve moje dece. Ja volim svoje dramske junake. I ja prosto, kad pišem se, nekako poistovećujem sa tim junacima i pokušavam da zamislim i sebe u tim situacijama. I prosto gledam da ih stavim u takve situacije koje odgovaraju njihovom karakteru. I kod mene, znate, u serijama nema vulgarnosti, nema psovki, nema nekih velikih događanja. To su svakodnevne, kako da kažem, svakodnevne scene iz našeg života. A već naše svakodnevno okruženje je jako sumorno i mračno koje živimo i onda sam prosto uvijek imao želju da na ekranu da prikažemo lepšu stranu našeg života. Izgleda da smo stigli. Sa Predrkom Perišićem se radili show program Žena sa 1000 lica. Ovaj program bio je predstavnik Jugoslovenske radiotelevizije na festivalu Zlatna ruža u Montreu. Šta su bile glavne osobine ovog programa i zašto je on bio toliko interesantan i privlačan? Perišić je primetio talente i sposobnosti Biljane Ristić, koja je bila naša jedina, da se ja sećam, žena imitatorka. I ona je tu uspela da dovede, pošto je u mladosti živela u Americi, perfektno govorila engleski jezik, bila je muzikalna, u jednom trenutku se čak plasirala, mislim, u broj 3 kao evropska takmičenja za Miss Evrope. Znači, imala je jedan niz nekih svojih, da kažemo, ličnih kvaliteta koje je pretvorila u jednu ličnost koja je mogla figurativno da preuzme 1000 lica i da imitira te ljude. Tako da je Perišić pronašao u Biljani jednog dosta dobrog, fleksibilnog saradnika koja je mogla se transformiše iz lika u lik, pa je čak i muške likove igrala. I u jednom trenutku, posle nekoliko urađenih epizoda te serije, mi smo shvatili da možemo da napravimo jednu, onako da kažemo, čvrstu emisiju koja može da se kandiduje i za taj festival. I tako je bilo, jer te je izabrao na svom internom tom konkursu, festivalu, tu emisiju. I mislim, ona je dosta dobro prošla u Montreu, jer je i tada bilo prilično neobično da se pojavljuju žene imitatori u celovečernjoj sobstvenoj emisiji. To je bilo vrlo retko, čak i danas je retko. Tako smo sve u tome postavili neke standarde koji do tada nisu bili prisutni u proizvodnji televizije Beograd. Postoji i jedna tema koja je veoma tragična, to je trenutak bombardovanja zgrade RTS-a kada je stradalo 16 naših kolega. Kako ste se osjećali dok ste pisali? Pa znate kako, to je jako, jako bio delikatan i odgovoran zadatak. Jako je teško pisati o životu, čujte, još je teže pisati o smrti. To nisu, znate, to nisu autentične ličnosti. Ja sam se trudio da ti likovi i ti događaji budu prosto neka vrsta simbola, neka vrsta metafore, da se pre svega osjeti ta atmosfera 90. godina u kojima smo mi živeli i preživeli, naravno, ta tragična situacija. I ono što je, mislim, najtragičnije u celoj toj stvari, to je da su te naše kolege koje sam ja većinu poznavao, sa nekima naravno i radio, da su oni prosto, kako kažem, bili bez svoje krivice krivi, što bi se reklo. Znate, ja sam koristio prosto, uzao sam istorijske događaje kojima sam dodao jednu literarnu formu, a jednoj literarnoj formi, jednoj literarnoj dramskoj formi sam dodao prosto deo istorijskih zbivanja. I ono što me posebno raduje, to je da je taj film prikazan na ovom poznatom festivalu Prije Evropa ove godine i da je vrlo dobro primljen. Ja sam čitao kritike u stranim novinama, da je prosto
za ljude to bilo veliko iznenađenje. Oni nisu znali mnogo o tim događanjima i detaljima tih događanja. I mislim prosto da je zadatak televizije da o nekim istorijskim događanjima progovori na umetnički način. Jebalo sunce koje vas je prvo ogrelo. Kad uzmete njegove filmove, ima ih devet naslova koliko sam izbrojao, od ljubavnog života Budimira Trajkovića preko policajca sa Petkovog brda i tako dalje. Osnovne karakteristike su prvo njegova zainteresovanost za savremenost, za senzibilitet ovog vremena, za probleme takozvanog malog čoveka, za ono što je nevidljivo, a što tinja kao drama iza nas, iza u našim životima. I mislim da je on najautentičniji, možda uz Gordana Mihića, čovjeka koji je najviše rekao o našem vremenu na televiziji, na jedan poludokumentaran, autentičan, uverljiv, živoveran način. To je prva njegova osobina. Drugo je jedno, rekao bih, autentično, moralno uporište u svemu što radi. To se naročito vidi ne samo u njegovim serijama, onome što piše u listu Politika. On je, recimo, odličan autor na tragu tih humorista tipa O. Henry, Karel Čapek, Branislav Nušić, ako hoćete, Ben Akiba. Ja se nadam da će jednoga dana sve te njegove priče iz Politike da spakuju jednu dobru knjigu, jer mislim da je to apsolutno zavređuju. On se iskazao i kao dramski pozorišni pisac. Imao je te heroje na pozorištu, u pozorištu na Terazijama, koje su bili jedna vrlo uspešna predstava. Dakle, govorimo o jednom kompletnom autoru, bogatom, bogatog opusa, svestranom, angažovanom, inteligentnom, darovitom. Gospođo, danas za vas sve. Recitovao sam po mnogim scenama, velikim, malim, zašto ne bi nas hvala? Ma kuma, idemo mi u kolo. Dobio si šta si tražio. Tebi sada može samo Bog da pomogne. Ako pogledamo vaš celokupan žanrovski i veoma različit opus, šta je bila vaša ideja vodilja? Pa to je, znate kako, to je teško reći. Uvijek je, kako kažem, inspiracija jedna misteriozna stvar. Ona se pojavi ili se ne pojavi. Neka tema, neki događaj, neka sitnica. Znate, sve više što sam stariji, ja sve manje pričam, a sve više slušam. Slušam ove ljude oko sebe, slušam svoje unutrašnje razgovore, slušam, vodim dijaloge sa prijateljima i kolegama kojih više nema. I prosto sve više sebe stavljam u ulogu posmatrača, sve manje u ulogu učesnika. Prosto, čini mi se da sam izgradio neko svoje ostrvo slobode koje mi omogućava da se malo distanciram od stvarnosti i prosto ja ne korespondiram mnogo sa stvarnošću u ovim godinama. Možda to i nije dobro, ali sam se izdvojio i imam neki svoj mir i slobodu koji prosto pomaže da preživimo ovo vreme.